На ванредни седници градског већа самостанног синдиката Пирота, која је одржана 7. августа, материјално-социјални положај запослених у Пиротском округу оцењен је као катастрофалан. Зато је упућено писмо председнику самостанног синдиката Србије Љубиславу Орбовићу и преговарачком тиму синдиката за дијалог са социјално-економским саветом. Први захтев односи се на минималну цену рада, коју треба повезати са минималном потрошачком корпом. Тражимо да се минимална цена рада, односно минимална зарада из znači sa potrošačkom korpom, minimalnom potrošačkom korpom, imajući u vidu pre svega sastav i strukturu koja se u njoj nalazi. Da pomenem da su količine proizvoda i za nas Piroćance male, ako kažem da je mesečno za tročlanu porodicu u minimalnoj korpi predviđeno 400 grama junećeg mesa, 1,8 kg svinjskog, 2,8 kg piletine, 13 litera mleka, 3 kg jogurta, pola kilograma ribe, složit ćete sa mnom, to je izuzetno malo i zbog toga smo mi takođe od predsednika i pregovaračkog tima zatražili da donji prag minimalne cene rada bude 80% od potrošačke korpe. Dobro je poznato da statistika ume da prevari. Prema poslednjim istraživanjima Republičkog zavoda za statistiku za maj, prosečna plata u Pirotu bila je 52.939 dinara. U Babušnici 42.910, u Beloj Palanci 39.304 i u Dimitrovgradu 39.054 dinara. Realno većina zaposlenih je daleko od republičkog proseka. Statistika je jedno, a realnost je sasvim drugo i kada se pogledaju papiri može da se kaže da smo mi manje siromašni, međutim u tanjiru smo stvarno siromašni. Ovaj podatak za Pirot da smo iznad proseka Republike Srbije na neki način diktiraju isplate i zarade u Tigar Tiresu i u javnom sektoru. Složit ćete sa mnom da većina poslodavaca isplaćuje minimalne zarade, tako da je minimalna isplata postala pravilo, a ne izuzetak. Drugi zahtev koji su sindikalci iz Pirota uputili Orboviću i pregovaračkom timu je da se od premijerke Ane Brnabić zatraži izmena člana 50 Zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, po kome su penzioneri oštećeni uvođenjem penala zbog nedostatka godina starosti. Ako se taj zakon ne izmeni po hitnom postupku, sindikat traži da se povuku njihovi predstavnici iz Socijalno-ekonomskog saveta.